Brate, oni ne rotiraju B, brate! Dvojca me drže, brate! Jedan u CTO, ja na sajt! Botovi mrtvi, brate! Nema mater u pičku bolesnu, brate! I pivist kad ga igram. Mrtvi u pičku svima. Botovi ovi, mrtvi. Tete, brate, mogu. A few moments later. Gde si debeli? Bam! Bam, sedi na facu! Debeli! Ovi će da idu, brate. Pa deke, ovo. Pa gdje zna. 2-2 B. Ajde, Rida, te čitaš ove, brate. Ajde. Pa Rem otvara B. Ajde. Ajde. Ja to vidim. Ajde. Pa ste dva. Ajde, kako ti smo, gdje ću od ova flash. Ajde. Na što, da trčim? Kako hoćeš, ako setiš. Kako setiš? Flash. Backside. Default, lik piko, dobija glavu. Vrata, ajde. Vrata. Evo sam. Iza visoke lik. Daj, mislim da dinkovan. Ne mogu da ga ubijem, brate! Viri mu mrtva pečurka i ne mogu da ga ubijem, brate. Dvajest dva u dva sam mu dao, vrat. Vjeri mu samo pečurka, vrat. I ne mogu da ubijem. Te boje? Ok, te boje, ja mogu izbrati, ne mogu da izađe, vrat. Pa... Ili ti mogu pečurka, da tako godimo. Daću X. Dajem ti corner. Nikomu ne daje flasheve dugo, alo? Ne, ono flasheve. Pa, lik vam... Da, jedan dugo. Pušaj mi, ne ti. Još jedan duže, pao, još jedan duže. Pao, top man. Duže. Imaš jedan kut. I ovaj B igrač. Ajmo on dugo. Ja bi strčao, brate. Hoćeš? Da, aj strč. Trči. Tako hoće, hoće se naš. Pazi kar samo. Vjerovatno safe tamo. Plantom safe. Ajmo short da napadamo, pusti. Dva. Oba. Kako ne pada lig, brate? Lagano. Bravo! Kako ne pada lik, vrat, meni to nije jasno. Lik je, ne znamo od šta je, od mermera lik, vrat. Nemožda ih puta. Bravo. Sad ću vam vidjeti. Vrci se. Evo ti vidjeti da pali lover tamo. Gdje si, Aleksa? Ne, evo ga. Pijem kao lover, ja. Ostavio sam vam bomb. Jel mogu lover, a? Pa nisam vidio, brate, palio sam. A brzi dole sam stao. Gasio. Ništa dugo, ništa dugo. Ajde dajmo flash i da širimo mid. Dajte Xbox i da širimo mid na flash. Let's flash lanka. Ajde provamo na svoj, možda lanka da spiti. Ajde dajem vam jel flash za liniju. Ne mora da širite. Držite liniju, držite liniju. Ne mora da. Ti si ti u pitu liki. Ja kapi linija. Gdje deš? Dobro, palit ću pit. Daj da verimo deset. Ja vam držim liniju. Nema levo, nema deset. Linija bi lik stiglom low. Nije opet. Pa jeste leđa dugo da je već. Držim ja. Dobro. Pa scout, pucam se. Držim kart. Dajem prilazni. Platforma. Ramp je desni. Dublji sam dao, nemamo drugi. Nemamo drugi. Aj ništa, stani. Možda će apikuje side, brate. Pazite leđa. Aj stani, vrati rili i daćeš nam flash da CT i raširit ćemo ga, brate. Kraće će ne mislo. Žitite samo tu, scout ću, ja vas držim sam jedan. Uhvati gagi leđa, nas trojice ćemo da širimo, brate. Sajt pa. Bravo. Mogu flashom? Ne, stepajte. Ovok? Može flash? Baci. Ode. Još dvojica dole. Ne možete pili. Fajn tamo za dugo. Hoće pikamo zajedno, sve te. Ne. Pusti. Ne može. Možda mi daš flash da ih pikujemo od ozga. Ajde. Baci. Ode.
Xbox. Bravo, posljednji je bio dole. Posljednji ima digu. Radi ta MK lepo, a? Pa, brat. Da si mi drop, ja. Pikaš mu ga, G. Dajte pošku ovamo. Dajem pušku, da. Dajem Xbox. Tu sam prema B, držim B liniju puš. Da si ti Xbox prema. Neću flash. Odišao flash. Još jedan flash. To je nade. Ko sam ti liniju, ozim ti liniju. Flash. Još jedan. Još jedan prošao pit. Prošao desno. I drugi flash, drugi flash. Ne, ubio sam flash raja. Desno, ljudi. Ubio sam flash raja, mislim. Da, home flash raja. Ja sam ušao gdje. Bra. Možemo long da se bijamo ako hoćete. Ajde. Mogu da lurkujem, braćo. Ajde, supporta ću jedan, go sletim i flashove. Ide Xbox. Pijemo se dugo, brate. Ajde. Ozi. Ode flash. Ode lead. Ništa. Pazi šarp. Pazi kraće, da. Beo sam. Ovo je sam lik zateo da zuzme. Pazi boost short. Možda su lover, možda igraju lover short boost. Palim short kad prođe ovaj smoke. U loveru se ne vidim. Aj, radit ćemo ono što smo radili juče, brate, da mi date prilazni smoke. Pa drugi, ja da uđem site na volt. Ja nemam. Dođi drop. Short su, smoke, radi su se. Imate dva smoke. Dajmo mi li bliži smoke. Dajte mi bliži smoke do ovo. Držim ja mi odpušiti. Smokovo se u site. One way. Daću ja. Daću ja prilazni smoke. I pusti mene da igram prvi. Ajde. Samo ta dva smoke nemo da znate. Flashovali se dugo. Zapalim kar. Ne. Dao je smoke on sebi. Izašao je ispred smoka. Gore, na sajtu. I drugi je ispred smoka ovdje negdje. Dajte drugi smog. Piko sajt. Pazi, možda je tu. Beo sam. Ništa ne. E, javi, sad smo ga. Vreme. Sajt. Gus. Jebi. Imaš neki play? Pa, jedan. Imaš play možda, Gagi? Čekam. Još jedan CT i elevator. Pa, CT. Elevator. Sajt. Rampa. Pazi bi tempi koji znam, potrišao je dobro. Znate, najbolj. NTNT. Trebali smo odmah da damo drugi. Mislim, kad sam prišao u smoke. A nema vesa, je. Izbaciš joj jedan gag i uzet ću sniper. Hvala. To ću kovim do cross sebe. Ajde. Kriš da očistimo brzo lover, Krkiš. Da. Budite spremni veđi tebe, mogu ako gobijem. Ajde. Mislim da tako uliko. Da, jesmo da krosuju pit. Pardon me. Zamašili su moli. Pa, dugo. Ne vidim što. Pali kraće. Daj, valik mid. Smoko belik. Ajde, idemo mid B. Da, besplit, stop pre. Da. Dajte flash. Nemam. Držim ti levu liniju, lik je desno. Ode flash. Flashovali se dugo. Aj, mid stop pre. Ima prostorno s KG. Gore, na kutu. Sam. Pao, dole, ljudi. Flashovat ćemo možda, idi iz tunela. Ha, evo ga B, pušao tunel. Jeben ti sve ti jebe. Tako došao. Pao tunel. Bravo. Pijem se. Penje se. Da, čuo se. Boostali su se. Pao. Jedan B, jedan mid. Top mid, 20 HP-a. I ispred B ti je. Ispred B i top mid. Bio je već ka prozor, tako da pazi. FTNT. Desijanu 3 u padu, lik daje dve glave, brat, i tebe ubija, brat. Imate sponsor B? Možda lover zato čitam, flasha med. Ajde. Kupio se ne piš. 50.
Ostaću u tunelu, ja. Dali su smo u koma. Daj FMID, mogu flashom. Daj. Ode. Flashu imam, gdje pikuje levo. Level i close. Smoka mid 2. Ajde, braćo, da ga raširimo. Ima platforma i osta. Putija. Ne pomože svom liku, brat. Prošli smo. Raširite ga, braćo moja. Čekam smog, brat. Jesno ga raširiš. Ej, smog iz boks. Arriba. Kažu imate smog? Nemam. Daću ja, daću ja. Yeah, sport si mi stao, nemoj piti. Jedna vatra dugo, dve vatre dugo. Mogu lor ovdje. Čiže se zaletimo šarkaku? Da, da, zaletimoš. Palio kraći, izlogali za šarka. Ali će, priče vam vrlo iza toga. Da, da. Hoćete flash da še? Tamo, onda nam flash, da, opam. Daj, daj. Ode. Ništa simple. Smoko long, imam smoke za crosshill, imam još jedan smoke. Pa imam samo flash. Sniper mi je vjerovatno Kars, sniper mi je vjerovatno Kars. Smoke vam mid jedan. Tete lik. Idem ja smoke, mogu da dođem. Tete lik. Znači protiv mi je vjerovatno na vaš kontakt. Igrat će vrati vjerovatno i dva osa. E, jebi ga, mislim još jedan ne igrat. Long CT sniper. Long CT i sniper Kar vjerovatno. Ajde, daj prelazni, da ću ja... Ali nemoj da raširimo odmah, dajte flashove i stanite da pomisle da sfejkujemo. Daj prelazni. Daću flash i stanite. Nemoj da stepujete, nemoj da stepujete, samo stanite. Bro. Dođite sada, polako. Pa mi je jedan flash iznad nas. Dugo drži liniju. Čekaj, imam kill 1. Da je pa mid lig. To je B Anchor. Loha Pem. Možda još jedan Gus. Da. Gus igra, bro. Drugo. Najstavaj, najstavaj. Nema zašto da flashuješ iznad nas, mili brate, nego flashuješ dugo da možda crossujemo, biš da smo izašli iz site. Ovi flashovi za nas. Just a bacio flash. Sam preko tamo da uhvati dugo. Pa flash još bole nisko. Ne znam, moj, moj. Dao sam... Lover, pušam lover, pušam dvojica. Dva lover. Još jedan, još jedan. Pao dugo, još jedan dugo, još jedan dugo. Jedna dva, jedna dva. Ajde da trčimo KB. Ajde, pazi short. Ne vidim short. Jel hoćeš mi vidjeti? Ajde, ajde. Ajde, treba krenuti što pre. Jedan bio dugo. Smoke ja treba. Smokam vrata sad. E, mid, mid! Palim prozor. Bro. Bravo. U, loš moli, loš moli. Ovo je bio dugo. Evo ga, CT, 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 CT. CT lik. Nema te bot. Karu sam, pušao. Dao je flash. Bra. Bravo, ajmo. Ne meri neki para. Uzeo sam ti AWP. Tu daj ako možeš. Ti že pikaš longa, a? Da, da. Daći mi jedan. Daći, daj. Mogu ti još dvojci kako? Da, da. Daći ti jedan flash. Mogi da te gazim ako uzima je long. Pazite mid da puši. Dobro. Flash. Ništa lang, držim liniju, možda late nešto rade. Može da uđe u Xbox. Vraći li lover? E, brati, izaći ću ja. Izaći, držim ti ono. Short AWP. Sniper, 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 mid, mid, mid. Probi da ga tražim onda. Da, tražim ja ovdje, vjerojatno sniper. Iza site, iza prve. Site je, site je. Uzim ću liniju s platforma. Ej, samo ti nemoj da poginuš u loveru, vrati. Short leak, sniper. Deagle je. I dalje deagle, ja. Dajte prilazni smog, daću dublji. Ja nemam B. Čekaj, daću line-up. Evo ga pušao snajperom B. A igramo što pre, igramo što pre. Ne, dao sam smoke. Dajem flashu, tako si. Otišu još moja. Flash ću ja kar, flash ću ja kar.
Prošao li kroz smog? Ubija me kroz... A, loš prvi smog. Ima gap levo. Gandalf, Gandalf! Gandalf sniper, Jelevit. Vidao si dvojit. U smoku ti je blizu i CT. Hoće se... Pazi boost elevator. Pasti CT, ja idem lang da vidim. Nema lang. Topam me sniper. Proživiš, ubit ću ti CT i ja nagora. Prelazi ti, prelazi ti, Gagi. Gdje su ti prelazi, gdje su ti prelazi? Nemoš gledaš rampu, nemoš ti priđa rampu ako ti on ima dugo. Može da se sve da gađe. Evo ti Rema, uzela sam ja galo. Pazi to opet push neki. Pući će lover možda, pazi. Baš ovdje se B. Mokovo je B. Mislim, uzno top mid. Linija. Dao sam mi box, možemo neka B da probamo, brad. Jel hoćete mi tu B? Pa... Možemo li, dvojica su mid i jedan u B. Idi sa njima, Krkić. Ajde ljudi. Ide smoke. Gdje flash preko linija. Palim CT. Ide flash gore za prozor. Prozor je. Paši šaj kroz smog. Kar. Kar je prozor. Kar je prozor. Ostao sam mid. Ja nemam. Pa mid. I karo je dalje. Da. Jebi, ja ne zaboravim kako da bacim ovaj gornji smog, vrat. Na kutiju. Smoka mi je izbog kako će idem okolo šor, vrat. Ajde, probamo malo da živnemo, vrat, da vidimo brže. Pazite push lover, znaju da smo loš baj. Ali je top mid, sam shit. Da su. Piko je short. Dugo smo okovali. Xbox, dobio glavu. Short pao. 1-3. Dvojica su dugo, ja mislim. Dođi da širimo ovde. Čekaj, dozo sam. CT. CT, jedan dugo, možda pušaj... Uuu, cena mosta, brat. Daj svap možda reload, no. Hoće ću ja prema. Brat. Mili, što imaš potrebu da trčiš, brate, svaki put? Polako imamo minut 20, brat. Ti si zatrčao short leg pick koji je lover. Samo polako nažurimo se nije 3 na 3 imamo, brat. Kan to ti pobomu, jeli? A dobro, možeš i u volku da odeš po bombu. Odo duže izaći. Aj, gasit ću vam ja... Dao sam vam way. Nemaš flash, odišao flash. Pazi lover. Ne vidim. Krosso, dvojica, još. Još ja. Aj, mid bad pokušam, a? Aj, što pre, dva su tamo. Ali li be? Mogu ti flashom mid, Roman. Baci. Ne vidim lover. Istrčite te ako hoćeš pikaj, brate. Da, čete te. Dajem CT. Ništa nisam vidio. Možete vrat? Ustari, ajde. Ništa, ajde. Držem prozor. Otvorim. Prozor, snajper. Smokovod. Ja nisam čuo. Vrata. I kara, vrat. Ja, vrat. Ja već zadigram, ajde. Ove još, pa da pro... Aj, s CT ćemo ih dobijem lagano, uzmem još jednu. Pikujem long. Ajde, trčimo short, brate, možda, a?
Idite piko će long, dajte mi samo jedan flash ako maš. Ajde baći ti ja flash. Hvala je top mid, pazi. Gas. Uzimaju long, jednu vatru uzeli long. Traći eliksir. Tam mid, a te u lovera bre. I mid jedan blizu. Hvala da mi traći. Sigurno da je sniper lover bio. Pa izvukao ja mislim, da. Nije mogu mi. No, kada je tako. Pistona. Sniper drži iz mid. Sam je jedan je na B, brate, ovaj je ispred. Daj dođi tebe do... da eksplodiramo, daću vam smog za vrat. Tamo dođite sve da smo prošli vamo, rotirat ću. Napa? Više. Da. Ajde. Izgubili smo. Ajde uzmem last. Jedna malo zanija. Iga. Stane snajpera, mezi. Jel si bilan? Ale pe, long. Traži će ti belik, ja mislim. A moć. Da, traži će. Hvala. Hvala, nešto ja. Možda dođe tebe, to ćemo rotati. Smog. Ne, sajti ovdje, ti smo pošao. Mogu da prođe. Što su smokali? Pazite push, aha, gledajte push. Ali loš smok je dao short. Pazite, ima gap desno. Flashovat će se posle ovog smoka. Igrajam ti s ovo. Nema kada će plus. Ovjerava B lik sa flash. Pustio sam lag. Simpa linija lik. Skočio od ovaj CT. Imate dva smoka, možda bacimo. Ajde da bacimo opet onako i da idemo u Volk, brate. Pikuj mid B. Ajde, dajmo. Mid B. Dva ja mislim. Da, dva sigurno. Jedan B, jedan mid. Ajde trčimo onda. Ajde trčimo onda. Tako je dobra prijava. Igram iza smoka. Igram iza smoka. Plante. Samo plante. CT lik, daje flash. Rampa, kako nisu to verili za... Kao rampa, još jedan sajt. Kad izvam s CT-a, živ. Daću flash, kopit ću ti. Plan za short. Imam ja vatru za plan. Hajpe me vrlo paš. Hajpe. Ne! Daj, jesu to kukao u duše, vrlo. Man, lucky. Lik tam prišao iza kutija. Ovdje onaj prvo da uzmem. Igramo fiksa poziciju. To je jedan lije, možemo. Ja ću ubijam od next site. Skače lik. Niko long, drži samo. Pa da evo pit, ostane midi s ovom. Niko long, pit u 50. Ima duši, zašto duša? Share long, krijem se. Top mid lik. Top, piku i love. Čekaj, krvo. Idem. Obalong. Bravo, još i taj. Trčim. Bravo, kakav. Ti tu nek tijema napo... Ako je rile za baitu, jo. Nije za baitu na ovu, brate, da koji šire. Ušao. Pa šta čuva, kako čuvamo? Već igra. Uzmite, ja ću rotaciju. Igrat ću mid, ja. Ajde, ovaj svoj. Palim lang, daj zazmo, dođe. Levo svi će. Mara da mi je. Nemo flash. Ne smo. Flash mi je. Pa ne vrlo mi je. Ne vidim top. Ko je dugo encore? Mi ili ti, a? A kad ćeš? Kako, mogu. Jer je dugo. Ostane igrama sve to runde. Daj mi smoke i ne ide. Jesu cat, šta? Kraće digu. Bili dvojicu. Mislim da je jedan razbijen. Beda smoke, be. Digu kraće i dalje. CT smoke. Da li CT? Izašao mi zvuk. Da li mi oba smoka? Izašao mi. Prozor, kuća. Šire.
Pa, prozor. Shoulder pika, brate. Sam si, ja ne mogu ti help. Svi su low, brate. Još dva vrata, dvojica low. Dva vrata i vrat na jedan mid, negde blizu, pazi. Da, da. Ajde da, točimo. Pa, mid. Bravo. Ajde, uđemo. Odih je. Ajde, uđi ti prvi sa MP9. 3, 4, ship. Box. Pa, platforma, bravo. Petom, bravo. Ja, Gagi, svi dobro ti. Ma, brate, najće pora, prvi lik na prozoru, shoulder pika. Imaš M-ku ovdje na platformi. Shoulder pika lik, brate. Smrtvog agenta spojio mi se, u zid mi se spojio, brate. 90, 80, 60. Izbaciš jedan, Renić, vjerojatno kupe opet, pazi. Da, da. Jebem, Gagi, uzeti jedan. Ja bi iskreno pušao, brate, dvojica lore, ili da vam uzmem. Uzet ću Elini, ajte. Uzmi. Ajde, uzmem dugo. Ej, ću ja s Krkićem, brate. Ovar. Nemamo nikog. Znači što da bacimo samo vatra i... Ajde, da bi... Na postu, na postu. Ništa, ništa. Pusti. A mrtvo. Top mid. Čekaj, da ću ti smog da izvuči. Lag, lag, lag. On je. Ulaze mi dva. Još dva. Vrati li Xbox nešto? Bitve. Pazi CT, da li CT smog dođu CT, pazi. Znala si ga čuvrde. Lover, pazi. Mogu bi je dođu. Pa, mi lik. Osta će ona. Ovi su bej za smoka, ja mislim. Ovi su bej za smoka, ja mislim. Pa, dugo. Bravo, ovi su bej za smoka, ja mislim. Mene sigurno bio je tvan stepo. Uzmimo u Gagi cross shoulder, što vidiš bej? No imam ja bej, ovaj tamo igra. Daj mu možda smog su. Bravo. Ima pištolj. Ne, scout. Scout dugo. Bravo, bravo. Bravo. Nismo trebali moramo na hal, overall, na mesu. Ah, man, nisam znao da će se boostuju likovi. Šta su imali, scout, a? Fuh, oni su kupili. Da. Evo, pušku kupi. Još jedan, daj, daj. Hvala. Ajmo, flashom. Milja. Šta ćemo? Nemamo baš spawn da uzmemo dugo, brate. Nisam mi da boost. Ok, ne mora. Možda se late boost. Možda ću i sajte. Hoće da trči lik dugo, dao je corner, dali su flashere. Omaš corner, drži mi liniju i sajte, slobodno. Da. Ne vidim uzmi top mid. Uzmi mili kraće ako hoće. Da. Nisu mogli kraće. Ja imam long, nije mogo pit. Tad mogu. Idem betu, ali nešto. Dali flash. Ne, prvi smo. Pa pit lik. Dobro. Osnikar, majke. Da. Krisiti. Polak, nije pa. Baš ide. Vojc. Prilak. Jan pa. Prišli su već. Možda sad let mid. Prišli, dvojica su low HP. E, jebem ti, mam. Mid. Ega, my bad, nije trebalo pikujem. Da se krijem. Ma, meni problem, eto, kebika. Yes. Pa eko imamo buy next. Daj mi bosno šar kupiš na jedan divlo, pa onda vodan lik. Da ću ja. Pale. Ne, brat. Daj probat ću prići kako ima ovdje. Long smoke, može rotno še zapati. Jan je, brate, u suicide lik. Sniper desno. Top mid. Lovely. Jebo ga, dajte boost. Idaš u top mid. Izvuci, daj mi taj sniper. Idem da pikujem mid. Što ću ti liniju mid, ajde. Blizu mid. Top mid, iza bureta, drži. Evo sam. I mid vrata. Vida mid. Izašao bre, brilo je. Pa. Top mid, Jan. Išao bre. I beuš. Ovo je top mid i ne znam drugi gdje. Gdje je taj sniper? Na midu tu, da. A gdje je prijava da se ova dvoje? Sad ćemo na najgluplje mjesto, pa što je. Ne
Ćao! Možda igramo po sponovima, brate, mislim da je bolje. Propaću ja, ako treba. Pa možemo po sponovima, iskreno. Hajde, flashit ću lag igre. Daj pušku, odiva. Ode. Drži i desno. Bili su slank svako, pazi, zaći će, brate. Ode flash. Pazi kontakt B. Izašao plava, izašao plava. Ne vidim ništa. Moka? Hoće da igraš smog. Ne. U smoku, pao. Znaš kad mogu kreći? Još, dao sam flash dugo za vrata. Još jedan vrata, pao. Još jedan vrata. Daj mi idu vrata. Big box leak. Nije mogu. Idem ja. Važi Katolić. Kraće, kraće, širi. Širio, širio, pusti se. Brate. Možda sutra malo, brate, da mi uđeš u smoka, ili? Izaži iz boksa, brate. Uuu, really more snipera uzeš, ja. Ne vezu, ne vezu. Igraj za B. Kak je sniper za B? Može. Daj mi info za svoj sve. Dajmo lak. Daj sebi smog za crossbeat opet i samo ono. U desno, boost. Bravo. Slaš. Šta došlo? To mokraće, Gagi? Nokta mama, ide, ne. Pustio sam sad kreće. Ja sam smog, be. Pustit ću ja. Sad mogu da ti izađem i da ti pika držim je snajperom. Daš? Daš mid. Zašao, zašao je mid? Mali kraće. Nemaš flasha, nemaš. Ne, dali mi tu be. Jedan kraće pao. Ne čujem ga, možda ovog izađe. Kraće, kraće. Dva kraće. Snajper i još jedan. Palim ti kratko. Pa me dve kraće. Da opa kraće ako je dobro. Dobro. Trebalo bi se, možda skoči jedan dole mid, pazi. Držim gore, Ketul, pazi mi. Drži, drži, ja ću... Evo ga dugo lig, brate. Prvi kraće snajper. Žira lig duže. Nijem ti kraće. Kraće deep, snajper. Kriši kraće, pazi. Napreduje ti. Držim ti ja dugo. Nije mogao prođe dugo. Leđe. Pa dugo. Ali ovo. Au, brate. Aj, strčuj, strčuj, lik nazad, je bih ga smiri. Zdaj, treba drop. Hoćeš krila drop? Daj, daj, daj. Evo, može plus kraći. Bravo, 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 ajde, nastiš. Aj, boost. Ajde. Idi ka jedan. Ne znam, boostili smo se mi svakako. Jedan spot, ali... Znaju da nismo izašli dugo, da znači. Ne mogu ti... Ne mogu, ne mogu. Mogu se vidjeti dugo na volk. Top mid, pao. Pazi lever, pazi lever. Vjerojatno je htio njima da flash da širi mid. Ja mislim... Puša, puša mid, pušaju mid. Aj, jebiga. Dva mid ispod prozora, ali... Čiri, dođi ti boost, bravo. Ajde. Da, dva. Ovdje nije tunel za nje. Ili short. Pa nam je longo, možda je prelo. Možda je u smoku ovdje kod nas. Short! Bravo. Ne mogu povadim snajperom, brat. Bravo, bravo, ajmo onda to. Da, da, bro, nema već. Kuš, kaj da... Čekaj, jump! Idi, idi kak je tih supportu, idem ja mi da pikujem snajperom. Ajde. A, preskoči mi, brat, rama, ili kogod ide be? Šta pikuješ, mid, dipa? Daj mi info, daj mi info. Ako nema niko, idem pikam long cross. Nisam vidio ništa. Pikam long. Ode jedan flash. Bori se da. I je drugi. Long leak drži, legao sam da možda. Ne, smoke to. Ne. Pusti se, mogu shorta. Te, izme što dugo. Bravo. Tu sam, još jedan, još jedan. Treba mi zvuk sad. Nah, 10 kill. Smoke Xbox dali. Flash down za mid. Ne vidim lika duže. Mogu Xbox da ti prođe. Pao, lurk B. Idem ja pušam longa, znaš, mogu staviti. I zvuko je full lik sa longa.
Da mogu se uđu B. Nema ih B, ovo je short vjerojatno. Mogu je mid B isto, nema bad plan. Ne, vidi mid, možda lover. Mislim da je ušao mid levo namo ili me čeka za rotaciju. Uverit ću ga sve. Ne, ne, idi shorty, idi shorty. Shortcu, shortcu na lock. Spao što, sniper. Vidaš ga gandalf još, da. Bravo, čekaj, idem iz CT-a. Idem iz CT-a. Da, sam moli na site. Dobro. Mora bude site rampa, da vidi. Dugo. Bravo, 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 bravo. Uzeš u sniper. Neću je. Kad je bitno, seti prostor. Da? Kad je bitno, seti prostor. A ja sam vidio da tršim i da pucam, brate, ali malo smo ga... Znaš, spao sam iz... Možemo. Tako se, brate. Mi je paro, aj mi li to pali dugo boost, ovo će te short ako hoćeš da pikuješ. Može, može, može. Kazi B push. Poverit ću ti ja suji se, tako ide brzo. Nisam vidio suji se, možda da iskoču. Jump spota. Jump spota, lipo. Ili daju jump spota? Bacili su mi corner, smog. Moguće, moguće, pazi. Pusti su nju. Da, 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 daj mi boost. Ok, baš ide, pa ide. Daj mi ja još jednu vatru posle ovo. Blanke, zašto? Evo ti smoke, kako le. Mid full chest, lover chest, mid chest, lover chest. Aj, pušujte B, brate. Smokali smo, ne možemo. Ne znam gde smoke, nešto. Dajem flash. Idemo u site, idemo u site, ajpa, pustite se. Pazi, možete pika, rema mi. Flashom rampu. Smokali. Može smoke. Dobio si. Dobio si ga. Bravo, 5 na 4. Još! Prišao lik, mogu flashiti. Da, da, u kolima. Kaka, kar, kar. Nije, ne znam, dugo. Pazi B, pazi B. U smoku je, u smoku je. Ja mislim da u smoku ušao. Pazi B. Idi B, idem CT. Idem CT. Ili CT? Ne. Mogu u CT u elevator. Idem, idem, idem. Dugo, dugo, dva. Ne vidim CT. Jedan Xbox, jedan Xbox. I dva dugo, dva dugo, prošlo. Dajte flash. Dva. Tri dugo, dva. Još jedan. Rampa, rampa, rampa. Rampa. U rampi. Dođi, širimo ga zajedno. Ajde, dopa, dođi. Gde ste pošli, pitam, bre? Prem desno. Reloaduje. Bravo. Bravo, bravo. Thank you. Bravo, Rema, dobro. Da ste se prepalili, be, braću, be, bravo, bre, navijate, malo pre na njuk uzemo, na njuk pobedimo, brate, pul 4SL, niko ništa ne priče, brate. A ovo je bitno. Brate, proti Srbe, drugačiji. Može drop, može drop. Evo, da će, da će. To su naša braća, brate. Dobro. Zuzmite long, flashih ti ga, ja sam namjetan. Ništa nisam vidio. Suicide lik. Flash. Još jedan suicide. Jedan drugi flash. Ništa, dobro, daj mi smoke. Bacam ja smoke. Jel mogu još od? Što, puša, puša! Prišao, zaglavljen iz. Flasham. Izašao mid, izašao mid, izašao mid! Prošao kroz moli, pikuje CT, pazi. Držite CT. Pa, jedan. Jedan short bio, pazi. Pazi bez split, najedu sam. Izašao. Ne, izašao duži. Ništa tu. Mid. Mid lik. Beo sam. Beo sam. Izvuko je. Idi ja. O, dugo. Ja short bio. Short. Short stepa. Ide site. Ja sam u rupi. Site lik. Vidio si ja. Piko je site. Dugo lik, dugo lik i site. Dugo bobo, dugo bobo, dugo bobo, para cross. Drugo zadnji. Jaaa. Nisam škijevao da je krosao već. Imamo pare, ja ih krosao tamo. Jebi ga, treba se ti kažem da se kriješ u pit, imao sam ja kill, brat. Nemaju oni vjerojatno sniper, idem ja mi je dopio. Mogu da vratim pušku, da. Trama, ajde. 1, 2 flash. Da ideš, imamo. Igri tu lang slovo. Uzmi info, gag. Nisam vidio, palio lover. Jump spot je lik. Ide jedan flash, ide drugi. Ništa dugo. Možda u plavu da je prošao već. Ne. Moko, evo,
loša vatra, to nije lik. Mogu je da je u plavoj, da znate. Može, Krkić, skoči sve te rotire. Hoće li dugo. Mogu flashom dugo. Ne vidim ništa. Dajte smoku u vrata samo. Smokao sam. Fade mi smok, tako ne vidim ništa. Zapadili vrata, mid. Ostani tu, mili. Tri sma. Nema veze, ostani tu. Zvuk ispred belik stepao. Prada, možda rotacija gagi je sam. Da li kraće? I lik je u... Ne, diko je u spawnu. Ne možeš kad je karkula? Ja bi ostao ovde, brate. Smoka možda, probaj. Pazi, možete piti ispuniti. Smoka mi kraće, smoka kraće, čekaj. Ja sam vam pomalo shoulder. Skaču se te, pazi. Pače te. Pazi midway split. Ne vidim ništa dugo. Pazi tunele da te... Dođi da pušamo mili dugo. Igram ispred kutije onda. Short. Smok. Drugi. Short runda. Nije short runda. Mid se vraćaju. Ipe, ja. Dva, lover, svi iz tunela. Živi. Imam cross. Pirili. Tako vam. Bomba nije crossova. Kar. Flašam, živi znamo. Nema vrijeme. Hvala. Nema vrijeme. Bravo. Tako je. Slobodno, mili, samo kad čuješ da trčim, zatrči se ti, uhvatio bi ih. Daću ja dve. Sve bi ih pobio ti. Bravo. Pusti me kraći, Krkilo. Znam, nego mislio sam konta da se ne prodam ako ti padneš, ali ja bi ga oni trčaše love. Dobro, bravo. Nema veze, bravo. Ja se pucam. Ništa nisam vidio. Nije bi ga, idem okolo. Ima on kalaš, šta ću on. Flashali se lover, da? Kjedali, držim ja. Pa, lover još jedan. Da, sam molio lover. Mislim da su oni flash duže, da, možda istrčili. Prošao lover, pazi x-pack, držim ja. Držim te. Dobro. Pazi mid blizu. Izlačim ja. Ima mid. Kada mid u B? Mid B, jedan. Moći flash lan, Krkela. Ode flash lan. U smoku mid. Imam flash za tebe. Ne. I jedan mid. Ajde ubijemo mid, pusti dugo. Imam smoke, čekaj. Mi smo dva kraće prišli, ajde. Čekaj, imam smoke. Na fade. Jedna dužan, da znate i ja ne bih. Xbox. Mogu dođi sve, imaj se. Proću. Gde si debeli? Bam, sedi na facu. Debeli! Može bude smoke, bilo je. Gde si debeli, bam, sedi mu na facu, jebem ga usta, ja sam Mongol, brate. Ferrari pick on u pitu. Pazi ova galomija. Mongol ti mama, brate. Evo, brate, pazite neku, brate. Ajmo deep u frontu, brate, najnormalnije. Pazi brzo B, brate, ono, idite 2kb odmah. Nema nikog. Suicide leo. Jao, kako me, brate, odvali Mangula, jebem ga usta. Imam ti rotaciju sam, pazi kreć. Ovo ti je best. Top mid skopa, Catwalk scout, dvojica tu. Ja sam u CTAP, loše. Dvojica po top midu, ja sam blizu vrata, brate, igram baš retardiranog. Mid best, no? Ja se sprdam. Znam da... I dalje top mid skopa. Znam da on nije mislio ništa loše, brate, ne mislim ja loše, nego. Sprdam se. Imam ti mid Krkela, pikujem mid. Ne idem betova. Short jedu, dva. Top mid lik. Repikujem. Na sred mida. B. Jan mid, pao. Ima B. Ulaze, pao, jan. Nema više ništa. Još jedan bio. Još jedan u tunelu, pao, bravo. Na kuti. Short, te. Pao. B. Bravo, bre! Da, ure, imam prije. Tebra, imam trip da igram, da prste nemam. Baci, nemam ni ja prste, ali živi se. Daću ja. Ma, brate, ja se sprdam, znam da Katalić ništa loše nije mislio, brate, nego... Jebe ga, mora, brate. Možda bude neki Twitter klip. Nisam vidio, pazi KB. Možda bude neki Twitter klip. Brati, drugi flash. Bum. Da se li? Ništa, pazi, short.
da ste mene bez snajpera. Zašto dušno pao? Bravo. Jedna iz traja. Sad! Iza vas. Pao. Igram ja solo bez platforme, ide ako ćeš. Pazi, mogu mi da ti pikaju na kutiju. Da li flash dugo late? Mislim da izašao dugo. Izvukao sam. Ajmo short, Mile. Ajde. Ali uloči smoke, uloči smoke. Short, short. Pao. Jedan. Ovi dugo ja mislim da su. Vjerojatno dugo, B ništa, ništa. Ide mi mleđe. Pusti herena, možda... Da, da. Jel obojica bili, da li smo... Dugo. Prošao, prošao, prošao. Prošao lik. Rotiram, pustio sam B. Idem short, ja. Pacaj. Pa šta idem short, ja skagijem. Pa, još jedan rampa. Ide flash preko sajta. Znači, pa flash iznad tebe. Kok je to? Pušaj sajt. A, blizu idu, sapuriće, sajt, sajt. Sajt, na sred defaulta! Bravo bre! Gde ste pošli? Gde ste pošli? Poraz.